Novi predsjednik Skupštine grada Niša, Rade Rajković, kaže da za sada stolica predsjedavajućeg nije mnogo vruća. Očekuje odličnu saradnju na relaciji Skupština-Gradsko veće. Apsolutno imat ćemo najbolju moguću saradnju i pokušavat ćemo stvarno da napravimo jednu odličnu sinergiju. Nišku vlast uskoro očekuje priprema predloga budžeta za narednu godinu. Biće transparentno, znači i mnogo više nego do sada, barem po onome što mogu da vidim, a i gradska kuća izvršne vlasti će mnogo više biti otvorena prema našim građanima, prema građanima Niša, a i naravno i zakonodavnoj vlasti, ja kao predsednik Skupštine grada, tako da jednostavno moći ćemo da se upoznamo sa problemima, da se upoznamo sa nekim stvarima, da čujemo neke dobre inicijative, neke dobre ideje. Rade Rajković izabran je za predsednika Niškog parlamenta na konstitutivnoj sednici 29. juna.